izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Poštovani gledalci, dobar dan. Trebalo je potpuno drugačije da izgleda. Ja kažem Milanu Milatiću, svira ranjen i orao. Sloboda Mićalović je ovde. On kaže, pošto imam profesor klavira, neću, nisam vežbao. Meni dođe da zapevam. Zdravo, Sloboda. Zdravo, Vesna. Dobro mi došla. Hvala, bolje te našla. Ja ne znam da li si ti svesna, svesna si sigurna. Ti možeš sad da sediš ovde 90 minuta koliko traje Balkanskom ulicom. I gledalci bi gledali kako ti sediš. Toliko oni tebe vole. Stvarno? Stvarno. Pa pazi, lagala bi kad bi ti rekla da to ne osjećam. I znači mi. I to mi nekako drži svih ovih sad već 21-22 godine aktivnog bavljenja glumom. Nekako, sad kad se sve to skloni i sve nagrade, priznanja, sve to predivno, ali na kraju ipak ostaje to... Da li te je narod prihvatio, da li želi da te gleda ili jednostavno ne želi. To je onako negde najsurovije, ali najtačnije. Ima nešto, ja sam svedok toga i kao novinar i kao žena, što je isto presudno za tu ogromnu ljubav ljudi prema tebi, a to je da je ta serija Ranjeni orao, sa kojom si, ok, bila i Zona Zamfirova, ali tu ogromnu ljubav si dobila... zahvaljujući seriji Ranjeni orao i to je bila posle dugo vremena jedna porodična serija koju su gledali mala deca, 5, 6, 7 godina i mi stariji i oni još mnogo stariji. I dan danas toj deci koja su imala 5, 6, 7 godina, kad se kaže Sloboda Mićalović, Ivan Bosičić ili Jelena Tomašević koji to vreme prve neke svoje velike pesme, to je... blaženstvo. Ceo 20 godina kasnije mi pričamo o Ranjenom orlu, ja ne znam šta se tu desilo. To je 15 godina kasnije. To je neka magija. Nešto se tu desilo. Sklop glumaca, podela koja je igrala, Šotra koji je imao jasan ključ da otključa Mirjam, koja je, kako da kažem, vrlo... Mislim, meni je jako žao što, recimo, nove generacije koje su stigle u međuvremenu, umeju malo onako da budu grube prema tome. Ja, Mirjam, ja, lako štivo, ja, ovo, ja, ono. Pa, ja bi vrlo rado da ih vidim da naprave tako nešto. Tako je. Jer vrlo je jednostavnije da ti uzmeš dobar tekst, ispunjen tekst. U smislu, kad kažem dobar tekst, Mirjam je, ne možemo da kažemo to loše, nego jednostavno je... prosto naivno, eto tako da kažem, naivno je pisano. A lako je kad ti uzmeš Dobricu Ćosića koji duboko ore u odnose, u likove, u živote ljudi. Pa to je malo lakše igrati. To ja govorim zato što sam igrala i u jednom i u drugom. Mirjam, treba ti nekako da opravdaš sve te naivne rečenice, naivne događaje, da će da objasniš ljudima ovaj 21. vek gde je nastao haos oko nevinosti jedne žene. Danas, ne znam da li je suvišno pričati uopšte o tome. Ali ja mislim da nije suvišno zato što je taj, recimo, čin u životu svake devojke i dalje dramatičan. Ja se nadam, je volela bih da verujem da je to i dan danas tako. Jeste. Onda mi je drago da je tako. Ko nema dijagnozu stvarno u životu svake devojčice. Jer to mora da bude. To je prosto nešto što će sutradan da ti odredi tvoj pogled i odnos prema muškarcima. Bar ja to tako doživljavam. Tako je. A Mirjam, koliko sam ja izučavala njeno delo, ona je i tekako umela da piše. Ali ja mislim iz dva razloga ona je pisala baš tako. Prva stvar, ona je jedan od retkih srpskih pisaca koji je opisivao građansku kulturu tog vremena. Sva dela nastala u to vreme koje su pisali muškarci, bile su ono, ajmo u boj, ajmo ovako, ajmo onako, pa veliki ideali, politika i tako dalje.
Mirjam je pisala o građanskom životu, našem životu, šta se kuvalo, kako se volelo. I zato ona toliko bila čitana u tom periodu. Jeste. I postoji druga stvar, te rečenice koje vi izgovarate jesu tako naivne. I jesu postupci junaka naivni. A zar nismo mi svi kad zavolimo vrlo naivni? Apsolutno. Ako čisto volimo. Apsolutno. Pa kažem, pojavio se kod mladih taj neki kao jao, Mirjam. Međutim, ja isto to mislim da je ona upravo dobro poznavala. E sad, to nama zvuči arhaično sada, zato što je prošlo neko vreme. Ali suštinski kad pogledaš, tu se nisu promenile stvari u odnosima. I devojčice koje su gledale Ranjeni orao, ta generacija. Ja mislim da je njihova percepcija ljubavi i da je na putu njihovog traganja za ljubavlju, da je vrlo uticala ta serija i da one nisu pristajale na polovične kompromise, već da traže tu veliku ljubav. Ja se nadam, ali ono što, s čim se ja susrećem je da sada već ljudi, tada su bili deca, jel? Susrećem se s tim da mi, na primjer, kažu, evo, hvala vam puno, ja sam odrasla ili odrasla uz tu seriju, meni je ta serija promenila pogled na ovo, na ono i tako dalje, na razne situacije. Tako da, mislim da je na kraju sve to jako, jako lepo ispalo. Uostalom, ne bi se i dan danas pričalo da nije, da je drugačije. I sad jedno intimno pitanje koje ti obožavaš, što najviše voliš pred kamerama intimno. Tvoje ćerke su gledale Ranjeni orao? Jesu, kako ne. Sad već, da, jesu. Pa, oni su super ego. Naravno, one kad gledaju nas, uglavnom smo im smešni. I onda kao, ja vidi kako si ovdje odreagovala. Jao, i tata, jao, mama. Tako da, pa da se brane time. Ne znam. Ali, na primjer, njima se jako isto to dopalo. Naravno da kao tinejdžerke vole potpuno nešto drugo da gledaju sada. Sad su aktualne neke strane serije, neke malo mjuzikli, nešto što je druga priča. Što pripada tim godinama. High School Music i ne znam šta je još. Da, sve prošla. Glumačka profesija je jedna od najsolidarnijih profesija kada treba skočiti da se odbrani kolege ili koleginica. Čak češće koleginice i mislim da su vam muškarci zaista u posljednjih par godina pokazali koliki su vitezovi ga treba žensku čast da odbrane. Su inače takvi, jesu? Jesu. Ja sam, evo, kad znam za sebe, otac mi je bio glumac i stalno sam među glumcima i glumicama. I to jesu, stvarno, ujedno preosetljivi ljudi, ali apsolutno, ja mogu da kažem, vitezovi. Ja ne mogu jednu kolegu da navedem koga dobro poznajem. Ne mogu sada da kažem, da garantujem za sve, jer naprotiv, imamo situacije da ne mogu da garantujem, ali ove koje ja dobro poznajem, koji su u mom okruženju, koji su moji prijatelji, apsolutno su tu da me zaštite uvek. Ajmo za sve njih, te vitezove koji postoje u svim branšama u glumačkoj, baš prvu pesmu, Provincijalka. Što voliš tu pesmu? Tu pesmu volim, jako. Prvo Đorđe Balašević. Ne znam da li sam dostojna uopšte da pričamo o tako velikom umetniku. Jesi ga nekada upoznala, izvini? Kako ne, kako ne, jesam. A sada smo već i prijatelji Aleksa Balašević, njegov sin sa Jovanom sam igrala, ćerkom. Tako da, evo, relativno skoro sam i bila kod njih. Aleks je jedan divan film, Vojin je igrao u njemu, koji će uskoro da izađe. Tako da, i bilo mi jako dirljivo kad sam otišla kod njih. I nekako, jer od malena meni je Đole bio, to je prva stvar koju naučiš kad počneš da sviraš klavir. Ja sam završila nižu i srednju muzičku i nekako to su akordi koje ti možeš da pohvataš, kažem, namerno akorde, jer ne sad da razložiš, to je malo teže, ali ono, de mol, nešto uspeš da uhvatiš. A Provincijalka, pa zato što sam ja provincijalka. I zato što me to seća na to neko, koliko to zvuči paradoksalno, na neko božanstveno i prelepo vreme. Iako mi je tad bilo najteže, s druge strane mi je bilo i najneizvesnije, ne mogu da kažem najteže, nego najneizvesnije, bila sam nekako najsreće, najispunjenije. Nisam znala šta me čeka i to šta me čeka me nije plašilo, kako danas to kažu, anksioznost, nego naprotiv, bila sam ovako punog srca otvorena, čekala da me, šta će sve da me dočeka i lepo i ružno. Ali nekako sam
otvorenog srca čekala to. A pesma Provincijalka me upravo, kažem, sećana na to i često ja nju pustim kad mi je teško, recimo. I zaplačeš. I zaplačem i da mi snagu, prosto. Jer je, jel, strpavši u kofer snove i ambicije. I još da te pitam, u toj pesmi Đoletova junakinja protruči kroz hol studenjaka, a ti si na početku živela gde? Pa ja sam dobila studenjak i takve su nam ove bile finansijske okolnosti. Ja sam morala da živim tu, ali... Studen si grada Novog Beograda? Da, ali vrlo brzo sam uspela sa svojom koleginicom Zoranom da nađem neku sobu. Tako da smo uspele za taj novac da budemo ipak u jednoj sobi. Soba sa gazdaricom ili garsonjera? Ne, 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 sa gazdaricom. Ona ima svoju sobu, mi svoju sobu u nekih... Pa, ne znam, 45 kvadrata. Je vam dala da koristite frižider ili ste morale ono Džemi Arva da držite kao ja, recimo, na terasi ili prozoru? Džemi Ajvar smo držali na terasi, ali nam je dala ovaj frižider prvu i drugu policu, to je bilo naše. Dole ne. I sve, naravno, ostalo, ne znam, hemije, sve što ti treba za... sređivanje, kupanje, čišćenje, to je sve moralo da bude naše, ona je imala svoje odvojeno, ali su bili divni. Ja ne znam da li su oni još uvek sa nama i da li su živi. Ako jesu, stvarno ih pozdravljam ovom prilikom. Stvarno su bili divni prema nama. I koliko puta često si išla u Leskovac? Uf. Jedno nedeljno, jedno mesečno? Ne, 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 išla sam recimo jednom u dve nedelje. Nije to baš bilo jednostavno, jer tad je bombardovanje tek završeno bilo. Tako da su mostovi bili porušeni, nije bilo jednostavno doći do Leskovca i onda, a vozom je bilo predugo, predugo. Ja znam da sam 6 sati do Leskovca, što je putnički voz, to je skoro kod Crne Gore. Klaj, klaj. Ja dok stignem već moram da idem za Beograd. Tako da, da, bilo je baš retko. I iz Leskovca si nosila pun kofer? Uvek. Hrana? Da. I onda me sačeka moja cimerka, i onda potovarimo sve na tramvaj do jednog momenta, a onda lagano leđa su tu i nosi ruke. Sad ću ja rasplakati. Možeš da zamisliš svoje ćerke jednog dana tako da lete niz hodnik nekog studenjaka i neko ih gleda, a još nije ovde. Nisu ovde, već odu nekde da studiraju, ne znam, u Zagrebu. Ja sada sa ove distance... Nemam pojma kako je bilo mojim roditeljima, kako su izdržali. Hvala im na poverenju koje su mi ukazali. Ali moja deca imaju 14 godina sada. Ja sam imala samo 3+. Sa 17 sam ovde došla. Stvarno, ne znam. Želim da im verujem i pratit ću njihove snove i pokušavat ću da budem bar delimično kao ovo. Moji roditelji u smislu da im verujem, ali su okolnosti drugačije. Odrastati u maloj sredini je potpuno druga priča. Ali opet, ovo je njihova sredina, Beograd je njihova sredina, znači ovo je njihova mala sredina. Tako da samo ja moram opet i opet da se prilagodim toj situaciji. Si pitala nekad mamo i tato odakle vam bila hrabrost? Kad si shvatila gde su te pustili posle preposlednje 10 godina? Kako nisam? Pa mama uglavnom kaže da ona uopšte... Kaže, ja nisam uopšte smela da razmišljam. Ja kad god bi mi misao naišla, ja se fino isplačem i onda samo nekako zaboravim. I stalno je govorila, uz Božju pomoć bit će sve u redu, bit će sve u redu i tako. A tata je onako išao baš na poverenje. I to je stalno govorio i insistirao je. Ja ti verujem. I ta rečenica i dan danas... mi onako ozvanja kad se nađem negde, sad ću ja da ne znam šta, onda samo čujem, ne, ne, ja ti verujem da ćeš da doneseš pravu odluku. I to me onako svaki put povuče ručnu, da malo razmislim, da malo spustim loptu. Je bilo loših odluka u tvojom životu do sada? Sigurno da. Bilo? Da, da, onoliko. Nisu bile, srećom, nešto... tragične. Nisam, pa uglavnom su to bila neka razočarenje, pogrešne procene kad su ljudi u pitanju. Ovako ne. Kada je posao u pitanju, sigurno da je moglo bolje, ali moglo je sigurno i gore. Tako da
sam zahvalna, mislim da sam tu donosila dobre ili na trenutke manje dobre izbore, ali ništa što bi sada ugrozilo neke ljude, mene, šta god. Ali kada su ljudi u pitanju, o da, mnogo. A šta jesi, pričala sa sobom? Šta te vodilo da izabereš za prijatelja, da pustiš blizu sebi nekoga ko će ti naneti, doneti nešto loše u tvoj život? Ali ja to ne znam. A ne znaš? Ja to ne znam, ja još uvek to radim. I mislim, ne, sad sam već prihvatila da je to sastavni deo moje prirode. Da sam ja takva. Ja ne mogu da promenim nešto što mi je Bog tako sklopio. Ja sam takva da verujem maksimalno svakom ko mi priđe, da se apsolutno odmah i odmah otvorim, koliko to god ja delovala nekada hladno ili... Delujem hladno jer, ne znam, me neko tamo iznervirao, ali ne zato što imam sad neku predrasudu o tebi ili o nekom ko mi prvi put priđe ili prijatelje koje toliko poznajem, dok me ne uvere u suprotno. E, onda bude jako, onda sam tu jako surova, onda... Jer jesi surova? Jako, onda tu presečem i onda više nekako... Znaš šta je tu strašno u tom mom karakteru? Što ja stvarno zaboravim te ljude koji su mi bili jako važni u životu. Nije to strašno, to je dobro. Pa ne znam, možda je malo poražavajuće zato što ih ja suštinski dalje jako volim. I negde mi je žao što je tako sve ispalo, ali kao neki, kako da kažem, valjda svaki odnos ima rok trajanja. A ono što je sad lepo u ovim mojim, sada idem ka zrelijim godinama, je predivno to što sam napravila i pravim selekciju ljudi. Znači, više nisam kao da ja budem birana kao prijatelj. E, sada sam nekako došla dotle da ja biram ko će biti u mojoj blizini i to mi se čini kao pola zdravlja. Ja se bojim. Ti se bojiš. E, malo pre smo pričali i o dobrim ljudima, ne samo o lošim. Kad bi sad ovo bila neka svečana emisija i kad bi rekli, o Sloboda, pozovi 5 glumaca za koje mi garantuješ i koje ti voliš i koji će biti toliko duhoviti i da se peva i sve da budu za ovim stolom, koga bi odmah pozvala? Prva je Nataša Ninković. Nataša Ninković, jeste. Znači, to... E, ona je jedna od, kako da kažem, dobar čovek među mojim kolegama, ne samo vrhunska glumica. Ja ću stvarno od prvog dana doživljam kao stariju sestru. Iako je ona sa Vojinove klase, Vojinova kuma, ali... Nas dve smo kao, eto, baš smo jako, jako tu slične. Natašu, Andriju, Mimu, Nelu. Dobro, ajde, moram da kažem i svog supruga, ja se izvinjam. Ali moram, Vojna. Mislim, malo mi je glupo da mešam sa te, ali tako je. Pozvala bi svoje kasiće. Da ti kažem, Vojko Petković je divan čovek, mlad, divan glumac, bio je nekoliko puta u emisiji Balkanskom ulicom i ja bi insistirala da ga pozoveš. Da. Da, pa dobro. I lep je. Tako da, jako. Je li dalje najlepši srpski glumac? Pa ne znam, evo ti mi reci, ja nisam realna. Pa ja imam nekoliko razmišljam. Pa ima lepih. Ima lepih. Imamo, baš su nam lepi svi. Vuk Kostić i njega bi među prvima ovde stavila da tamam posla da ga zaboravim, ne do Boga. Za uloge, kako si birana? Jesi bila po audicijama ili si neku dobila na keca? Evo, ja tebe izabrao. A pa dobro. Pa bilo je jedno i drugo. Ajde, reci mi lepo po velikim projektima. Sve je lepo da mi pričaš. Pa, na primjer, moje prvo snimanje, Zona Zampirova, tu je bila audicija kod Šotre, mog divnog reditelja i prijatelja. Ana Franić, to sam već pričala, Kaća Radivojević, Marija Vicković i ja, mi smo klasa, deo klase. Otišli smo kod Šotre, bila je audicija, ajde malo pročitaj ovo, pa razgovaraj, slikajte, snimite, pogled levo, pogled desno, okreni se, aj čao. Tako, a bilo je audicija na kojima sam ihihi bila i nikad nisam prošla. Niti sam dobila bilo koju tu ulogu u tom projektu. I kako si u tim trenucima kad kaže neko, nisi ti za ovo? Pa samo jednom, ali ja sam stvarno verovala da nisam za to. Nekako sam verovala da je ipak, nikad ja nisam imala tu, ni dan danas nemam teoriju zavere, sad nekog gura. Ja u tu priču nikad ne mogu da poverujem iz prostog razloga što je umetnost neuhvatljiva.
Znači, ja tebe mogu da proguram da ti jednu knjigu svoju izdaš, ali ne mogu da ti napravim da to bude bestseller. Ne možeš. Jel ne mogu? E pa tako ne može ni u glumi. Mene može neko da progura, ali ne mogu da opstanem 20 godina ako ne valjam. Tako da, to ljudi tako a priori shvataju i pričaju neke priče, te klanovi, to su, verujte mi, na reč, gluposti. Stvarno mogu da kažem gluposti. Tako da, ovaj, jedno mi nije bilo baš, a to je bio, ali na kraju se ispostavilo da je dobro što nisam tu, da to baš nije bilo za mene. Sveti Georgije ubiva Aždaku film. Tu sam bila negde u najužem krugu. Nataša Janjić, ja mislim da se preziva, glumica hrvatska, divna glumica. Ja, ko će nas dve? I onda je ona dobila tu ulogu i to mi je nešto kao, jao, to sam želela. A to sam želela tu ulogu da odigram. Ali ubrzo posle toga su krenule da se nižu neke druge koje su bile za mene i eto tako. Nekako za sada ne mogu da kažem, život me dobro prati, dobijam uloge u onom trenutku kada sam spremna za tu ulogu. Da. Ne bi valjalo ništa da je bilo ranije ili da je bilo kasnije. Ali pozorište i dalje broj jedan, je li tako? Da. Pozorište je moja ljubav, prva i poslednja. Iako obožavam da snimam filmove i serije, ali pozorište je... Bez toga mi nismo kompletni glumci, nekako. To je kao da izađe, ne znam, sportista da igra utakmicu, a pre toga nije trenirao ni dana. Tako da to je nešto potpuno deseto. I tu sam aktivna, sada sam član Jugoslovenskog dramskog pozorišta, poslije, ne znam, 5, 6, 7 godina. Pre toga sam bila u Narodnom pozorištu, a pre toga sam bila slobodni umetnik, tako da sada nekako JDP je moja druga kuća i tu se najbolje osjećam. Imam dobar sada repertoar. Ajde, pozovi gledaoce. Mnogi ljudi vole da idu u pozorište, ali ne stignu na vreme da rezervišu karte. U haosu su od posla, da bi preživjeli rade 2-3 posla. Mala deca, ajde 3 predstave za koje garantuješ da će uživati. Da baš treba da ide. 3 moje predstave ili 3 upravo? Tvoje. Pa moram jednu da kažem, ali ona nije moja, ali je trenutno stvarno najbolja. To je Edip u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Gospodin R, koja takođe nije moja predstava, ali je fantastična, ali kad je moja predstava u pitanju pučina i vatre, recimo tu, Tresorele i sve, ajde sad sve ostale, ali eto, neka budu te dvije. Tresorele ste sad odigrale koji put? 50 u ovoj postavi sa Acom, a 175. I ja kad kažem, to je najbolja predstava koju igra Sloboda, i sve 3 su veličanstvene i svako mora da odgleda tu predstavu. Šta ćeš ti da mi kažeš? Nije baš tako. Ne mogu sad. Pa ne mogu, zato što ja stvarno tu ipak bi možda Natašu izdvojila kao najzreliju i najnekako bolju, ali hvala ti, nekako dobre smo, super smo i Ana i ja smo super. Ninković de goda je i kogoda je s njom, ona je uvek najbolja, najraspevanija, najlepša, najmudrija. Ja mislim da je to samo zbog toga što mi ostale nismo iz Trebinja. Pa pazi, ali meni je baba tu, tako da Kilibarda, tako da sam ja pola-pola. Možda smo se tu prepoznali. Da li biraš pesmu Nikome ni reč ili Sačuvaj tajnu ili obe pa nek ide život? Aj, nikome ni reč. A što to, što? Pa, ja sam malo čudna sa tim pesmama, zato što ja neke pesme čujem, recimo, ovo sam skoro čula. Dobro. Ta pesma nije baš skorašnja. I jako mi se dopala. Nekako duboka je i opisuje neku ranjivost mušku. Jeste. Koja se krije uvijek. E, a jesi primetila, u tim novim muškim pesmama muškarci su baš nežni u toj patnji. Pate kao što se patilo u pesmama 70-ih i 80-ih. A ženski tekstovi podrazumevaju element osvete. Kao da, ali patim, ali pazi. Da, da. Vratit ću ti kad stati. Pa ne znam da li smijem oći ove žene za feministkinje da me napadnu. Neću, ja ću da te branim. Šalim se. Ali nekako, ja stvarno duboko verujem da su oni dosta, dosta negde osjetljiviji od nas. Ja stvarno, ja se inače sa muškarcima uglavnom i družim. Neko, oni imaju tu neku masku, moraju budu hrabri, jaki.
ali ja stvarno mislim da su jako dobri. I ja spadam u one žene koje apsolutno ne mrzim muškarce koliko god puta oni mene razočarali ovako ili onako. Kako da ih mrziš, naravno tako su lepi. Ja ne mogu. Da, da, tu se sapleteš. Prošle TV sezoni, bila mi je gošća Dragana. Da, videla sam. Tvoja najdivnija mlađa sestra. I ona mi ispriča jednu fantastičnu priču na koju sam ja bila jako ponosna i postala svesna koliko imam godina. Ona je rekla, znate Vesna, sa svojom najboljom drugaricom, kad sam bila mala, ja sam se igrala Balkanske ulice, ja sam bila glumica, a drugarica je bila voditeljska. Stvarno, vežbala je. Da. Ti kad si bila mala, ko su bili ti glumci u kojoj si onako, osim tvog oca, čije si delo, lik upijala, a desilo ti se i da igraš sa njima? Uf. Uf. Da. Milena. Milena, da. Mislim, ne mogu da ne kažem Gaga. S njim sam snimila svoj prvi kadar u životu. Prvi kadar? Prvi kadar u životu. I on je ustao u zoni Zamfirova i naravno tresla sam se kao prut. I on je... Samo kad je bilo kupljen kadar, on je ustao i ovako me povukao za nos i kaže sad će da te krene i snimat ćeš puno jer si prvi put sa mnom snimala i to će tako biti i sad za uvek. Tako da smo kasnije postali i prijatelji, jako bliski. Ali sam imala tu sreću i Miša i Anketić. Ja sam stvarno imala sreću da zakačim, pa bar delimično što na snimanju, više na snimanju nego u pozorištu, tu neku... kako da kažem, fantastičnu ekipu. Pa i Rada Živković i Ružica Sokić od te starije generacije, Ceca Bojković, s kojom obožavam i dan danas da igram. Nekako nas dve... Ona se često ponaša kao da me rodila, eto tako. A ja sam imala 22-23 kada sam igrala u predstavi Tartif u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. I ona me tu prihvatila i to je tako krenulo. Do dana današnjeg smo onako baš se cenimo i poštujemo. Pretpostavljam da u nekim trenucima više je ona devojčica i tako lepršavija nego ti. Da. Ceca je, ali ozbiljan igrač u svakom smislu. I privatno, i profesionalno. I to je zabrinjavajuće kad ti vidiš koliko ta žena ima snage i entuzijazma za razliku od nas koji su onako povremeno, ja sam umorna. Pa tu ima jedna anegdota, na primjer Pučinu kada sam radila predstavu. Ona je igrala u Pučini Mijačevoj. Jeste. Tih 70-ih godina kada je to bilo jedno od najgledanijih predstava i iskorak za pozorište i stil uopšte igranja. Ja sam nju pozvala, kažem, dolazi ovamo, ja ne znam gde udaram, nemam pojma kako da je postavim, jer ovo je drugačije, dramski, drugi pristup. Ljudi očekuju da vide možda ono što su videli. Ona je samo rekla, dobro, kad Maco završavaš, tad i tad, donesi to i to piće, čekaj me. I nas dve smo zoru dočekale u pozorišnom klubu uz tekst. Onda ja glumim, ona kaže, ovako me gleda, onda kaže... Ne valja ništa. Ajde ponovo. Onda ja ponovo. Onda ona kaže, ma ne valja. E vidiš, sad si to uhvatila, ali opet ne valja. I onda tako do jutra. Tako da, sad zamislite vi da posvetite vreme nekoj glumici. Stvarno, to je takav zaljubljenik. Takav je bio Peca Ejdus, na primjer. I s njim sam imala prilike da radim. To su takvi zaljubljenici, takvi od kojih treba učiti. Eto, ja sam od njih Boris Komnenić. I tako sad bi, jaoj... Bojim se da ne zaboravim, a zaboravila bih koliko njih. Ali ja insistiram zaista da spominjamo te ljude, znaš i sama i tebe uvek teram. Prosto da se ne zaboravi. Da se ne zaboravi. Marinko, Glogi, sad ta možda mlađa generacija koja nas je napustila, ali s kojima sam baš se i družila i puno radila. S Glogim nisam u pozorištu i to mi je velika žal onako ostala, ali eto. I pevala se s njima. I pila. I sačekivala zoru. I ulica u Čortanovcima, na primjer, to ne znam ko je zadužen, ali evo ovako javno da se zahvalim. Verovatno opština Inđija, ne znam. Dobro. Naše gore naselje u Čortanovcima, gde mi imamo vikendicu, nisu postojala imena ulica. Bilo je bez broja, bez ulica. I sada su odlučili da to budu dodeljene ulice po glumcima, imena glumaca. Tako da je tu i Bata,
Živojinović i s njim sam igrala. I Marinkova ulica je tu, i Milenina, i Gagina, a naša se zove Nebojša Glogovac. Da. Mislim, bilo je jako... Ne znam kako će izgledati kad budu stavili tu tablu. Ove, za sada imamo samo onako mapu i dirljiva jako. Postoje dve vrste žena kada, recimo, se raspravljaju, bilo na poslu, bilo u privatnom životu, kojima to što nije po njihovoj volji ode na suze ili ode na bes. Ti si na suze ili na bes? Na bes. Znam da zvuči kao nesklad. Na bes? Da, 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 da. Ja sam temperamentna jako, ja se... Dobro, ali brzo me prođe. Što bi Šotra rekao, ja sam od ljutljive prirode. Tako mi je to, ne znam da li postoji kao reč, ali on je to smislio. Da, ja imam taj, što bi moj kolega Vuk Ostić rekao, crveni taster, da puknem, ali brzo, umem i da se izvinim zbog toga, ali umem i da prosto, a i umem i da zaplačem, sad zavisi šta je u pitanju. Ali da ostanem ravnodušna, to jedino ne umem. To ne umeš? Ne. To baš ne umem. I verovatno nikad neću ni umeti. Ali živi se, eto. Malo boli, boli pa proći. Tako nekako. Sve što, kako da kažem, sve što može da te prodrma, da te prokrvi, pa bili to i ti teški trenuci, ja opet to biram pre nego ravnodušnost. Mislim da bi me to ubilo. Ravnodušnost bi me ubila. I do sada. I do sada. To mi je nekako zajedno. Da. Jeste. Sve se slažem. Sve se slažem. Dok su deca bila mala, pa ono, blizanci, pa pelene, pa aj kašice, pa ajde ovo, pa ajde ovo za sutra, pa ide tekst, pa gluma, sve ono što rade. Nisi feministkinja, ali živiš feministički život i karijera i dvoje deca. Ja volim feministkinje. Sad sam radila predstavu sa feministkinjama. Vatre. Vatre, kao produkcija... Barcelona, da, Barcelona i Jugoslovensko-dramsko. I one su baš onako... Ali ja sam upoznala zdrave feministkinje, sa zdravim pogledom na to. Prvi put sam sad tu to videla, nisu bile ljute i optuživački nastrojene, naprotiv. Mislim, kod nas dešava se feministkinje, kakva si ti to feministkinja kad odmah skačeš na ženu da je ubiješ ako kaže nešto što ti nije po volji. Malo se to kosi sa feminizmom. I ako gledaš popreko svaku koja je baš obula štikle i ima... Halje, nešto je sumnjiv taj feminizam. Nešto mi nisi dovoljno ajkava. Da, da, ne može. Ajde, psiholog Dunja Ilić dolazi. Ćao, izvoli. Piše kao nekakvog psihologa. Da, ja idem redovno i ja to volim. To sam htjela da studiram, da nisam glumu pisala. Pa često se to u stvari dešava kada pričamo sa glumcima. Prosto vi ne biste ni mogli raditi vaš posao kako treba da nemate... Da ne razumem. Tako je, da ne možete se staviti u tuđe cipele. Mislim da je to čak bilo i u vašoj emisiji, kada ste rekli u stvari da bismo imali više sreće i u tim nekim partnerskim odnosima, da se ponašamo kao junakinje antičkih drama. I onda su neki rekli da je to potpuno antifeministički. Ja mislim da je potpuno feministički to što ste rekli, jer su takve žene vrlo pažene, mažene i srećne. A odakle nam onda tolika potreba za tom kontrolom i da se mi baš sve pitamo? Je li to problem u nekom našem sada vaspitavanju ili šta je? Naravno, to bi trebalo se podrazumeva da niko nikog ne sme da udari i da maltretira fizički i psihički. Ali sada, mene zapravo, da ne budem pogrešno shvaćena, ja sad malo zafrkavam kad to kažem kao feministkinje, pa se nešto i smijem, ali ne mislim ja to tako. Ja isto mislim, zdrav odnos, ja bih volila sebe da smestim, da kažem da ja sam feministkinja, ali ja... Ali jesam, ali ja volim muškarce, ja želim da imam širinu iza njih i njihove potrebe i ne želim da napadam drugu ženu. Iako sam možda nekad ne umem da se izrazim, pa onda to zazvuči možda nešto za šta brže bolje možemo da se uhvatimo i da me razapnemo. Nekako, žena, ja sam vernik, od Bogorodice pa na ovamo žena... se u mojoj kući poštovala i ja poštujem ženu i smatram da žena mora zauvek da se poštuje i da bude negde prosto iznad. Ali to ne znači da ta ista žena koja je poštovana, voljena, uvažavana može
da od ozgo baca bombe po ljudima. Eto, to je jedina razlika s kojom se ja ne slažem. Ima još nešto, to sam primetila kod srpskih feminiskinja. Imaš feminiskinje po profesiji. One možda su čak i plaćene da to budu. Imaju te neke organizacije i kogod iz nekog drugog sveta, a nije plaćen, izađe sa nekim stavom, a ta je protivna. To nije dovoljno dobar stav, zato što ti meni utrčavaš na teren koji je moj. Mislim da ima dosta toga. Apsolutno, ali pazi ti koliko je to kontradiktorno sa tim što se nazivaš da si feministkinja ili, ne znam, zaštitnica ženskih prava, šta god, kako god se to nazivalo, kako kad ti prva ustaješ i na ženu? Da, skoči na mene. Pitanje psihologa. Možemo i da se nadovežemo i na ovo. Ja se sećam... Nešto iznervire da skoči na ovu pesmu. Ne mogu, ja sam odrasla iz ranjenog orla i u zonu zanfirovu, tako da... I baš kada su bile te uloge, ja se sećam da je bilo nekih komentara gde su vam više priznavali lepotu nego talent na početku. I da li je bilo momenata kada, naravno, kao svako ko je početnik, nama ta eksterna validacija više znači nego možda sada, nakon 20 godina iskustva. Da li je bilo onih momenata kada ste pomislili, Bože, pa možda su oni u pravu? Bolelo me i... Pa još uvek se to dešava. Nisam ja još izašla iz tog kruga, mada izlazim. To, da. I jako se radujem tome. Ali trebalo mi je 20 godina možda da se duplo više dokazujem na ovaj ili onaj način. I svaki put bi me iznova otkrivali. Ne znam, uradim na Mlečnom putu, oni kažu kako je ovo odigrala. Uradim Korene, kako je ovo odigrala. Konačno je proglumila, odigram, ne znam... Sad film Jorgovan i tako nekako me non-stop otkrivaju. Ne znam dok li će to da traje. Ali bolelo me je, ali nisam, valjda nisam imala problem zato što ja sebe uopšte tako ne doživljavam, niti mi je to prioritet. Ja volim da budem uredna. Volim da se lepo obučem, volim da budem umivena i da mirišem. I da imam tu psihofizičku negde higijenu. Ali meni nikada nije bio prioritet. Ja nisam manekenka, ja sam glumica i meni ne ide u prilog da budem samo lepa. Mogu da budem lepa posle premijere, ali u tom trenutku. Ali da su mi neki... Da, bilo je uloga... Da, evo sad sam se setila, dugo se toga nisam setila, gde mi jedan reditelj, vrhunski naš reditelj, rekao da sam odlično na tom... probnom snimanju uradila, ali da sam mu suviše lepa da bi igrala, recimo, ženu koja je alkoholičar. Što, na primjer, ja ne mogu da se složim s tim, jer da je bio argument ti možeš da odigraš ili ti ne možeš da odigraš, to je argument. Tako je. A ovo, i šta ćemo sad, gde su feminiskinje da me brane? Tako je, gde ste da me odbranite? A tolke lepe žene alkoholičarke. Tu je tragedija, da ti vidiš jednu ženu koja se ne snalazi. Koja ima sve predispozicije da bude srećna, a nije, jel da? Evo ti kao psiholog mi reci, tu je drama, tu je ono da ti nađeš gde je zapela. Evo ideje nekom reditelju, neka nas čuje. Naprimer. Ajde još jedno pitanje pa da deca postave svoje. Ja bih malo da popričamo i o Mili i Veri. Oni su sad u nekim godinama koje su meni posebno inspirativne za psihologa kada kreće ta neka prva borba za autonomijom. Pa me interesuje kako se vi ophodite prema toj dečijoj tvrdoglavosti koja sada kreće. Ili negujete ili uhrabrujete ili... Pa kako kad? Uglavnom se snalazim iz dana u dan. Ja uopšte nekako ne verujem u tu priču da mi imamo sad neki model kako to treba da funkcioniše. A nisam od onih roditelja. Kažem, ne mislim da je to pogrešno, nego ja nisam od tih roditelja, jer nisam ja tako vaspitavana, pa ne znam koji bi to način bio. Da sad isključivo razgovaramo do izbezumljenja. Ne, ja nekad znam i da podviknem, nekad znam i da ne razgovaram s njima na podviknem. Sat, dva, samo kažem, pusti me da se smirim i tako, jer ću reći sad i šta ne mislim i tako. Ali ono kako ja njih vaspitavam, i sad pogotovo u tom periodu tinejdžerskom koje je jako osetljivo, da ja od njih nikad nisam krila svoja osjećanja, na primjer. Nisam krila, nikad nisam se skrivala u sobi, recimo, i plakala. Bravo. Tako će i one naučiti da ispoljavaju svoje. Ne znam da li je to ispravno, nemam pojma. Jeste, ja ću tretiti, jeste. Jeste, jeste. Ja nekako i kad mi se desi neka nepravda, to je kad ja mislim da se desila meni nepravda, ne mora da znači da je to istina, ali mi nije pravo, ja to podelim s njima i kažem možda je
ta i ta, ne znam, uradila to i to bolje, ali ja sam uradila ovo, oni to nisu poznali, pa mi sad nije prijatno, izvini, molim te, ali baš mi je nekako sad teško i potrebno mi je da nekako se isplačem, odćutim, odgledam film. I one su jako, jako pažljive prema tome. Ali mnogo je čudno to, evo, možda će se ti sa mnom složiti, što uglavnom one nas vaspitavaju. Tako je. Ja samo pokušavam da ne pokvarim to, što one imaju. I da usmerim. Nikako da im nametnem, jer... Jednom je Boske rekao u nekoj emisiji, život će već biti dovoljno prema njima surov i grub, ne treba još i ja da ih, tako je, da ih pritiskam. Jeste, to je lepo. Ali da smo bliske, bliske smo, da one imaju negde otvoreniji, kako da je ne otvoreniji, nego drugarski odnos sa tatom imaju, a ja to negujem zato što sam ja imala takav odnos sa tatom i smatram da je ženi potrebno da ima dobar odnos sa ocem. Jeste, eto, i nekako... Više idem po intuiciji nego knjiški, iako sam opremljena sa svim knjigama. Doktor Spock od prve godine do 18. Ali na kraju si nekako me život, znaš. Da. Sve sam, odlične knjige. Da. Ali na kraju intuicija. Odreaguješ kako umeš. Ali imali ste dobar umeš. Temelj, pa... Pa ja bih volila samo da budu stvarno zdrave i srećne i dobre, da budu dobri ljudi. To mi je nekako... ovaj, najvažnije, a ostalo ipak će morati sve to same. Ne mogu boš puno da im pomoći. Nažalost, nemoj. Mi bismo sva naša, hoćemo pitanja, možemo, mi bismo sva naša iskustva vrlo rado, deci, vrlo rado, ali ne ide. Mora o vatru, mora malo da opeče. A kakva si ti bila u pubertetu? Sprava neke gluposti? Pa ne tako velike. Dragana je bila gore, jel? Ona nam je rekla da je bila malo... Ona kad je bila u pubertetu, ja sam već otišla za Beograd, znaš, tako da, ovaj, ali... Pa bila sam živahno dete. Da mogu tako da kažem. E se to tako kaže? Tako se to kaže. Lepu, blagu reći našla. Živahno dete, ali nisam pravila neke velike gluposti koje bi postidale roditelje, koje bi sad mene postidale. Ne, nisam. Ali sam, ne znam, umela da otputujem sa svojom kuma Marinom na dan za Beograd. Tad, srećom, nije bilo mobilnih telefona, pa oni su mislili da sam ja u školi. Eto, tako neko. To je možda bilo najekstremnije što sam uradila. Ali ništa drugo, eto. Moja mama, skoro sam to pričala, ona kaže, molim, i sad se naljutila. 20 godina kasnije. Molim, ti to meni nisi rekla. Pa ne. Kad je bila neka veća premijera Jorgovana na festu, ja sam baš bila u tu trenutku kada se naišla tvoja mama i obe sestre. I meni se tvoja mama, ba tako, sve ličita, čini mi se, negde na mamu. Možda ti na tatu kao tu negde... Da, ja sam malo pomešana. Ali činilo mi se kao da ona ima isto tremu. Uf, užasnu tremu. Jel da? Da, ona svaki put. Ja kažem, mama, to je gotovo, to je snimljeno, gotovo, to je, šta mi Bog da, to je gotovo. Ne, ona kao da sam ja svaki put. I onda uvek ode još jednom da pogleda, jer kad je premijera, ona ništa ne može. Samo prošlo, dobro. Na Jorgovanu ti je bilo lepo. Jako. I bila se lepa, i ona haljina, sve mi se svidno. Da, mislim da je to jedan lep glumački iskorak u sad u nešto, u jednu drugu fazu, zreliju fazu, tako da. Jes. Pričat ćemo o toj zreloj fazi. Ajmo, deco. Milice, izvoli. Poštovanje. Poštovanje. S obzirom na to da imate jako posebno ime, mene zanima koje je to mesto gde se vi osjećate najslobodnije? Lepo ti je pitanje, bravo, Milice. Ne bi da preteram... Tu se osjećam apsolutno svoj na svome, ali ne mogu da kažem da sam najslobodnija zato što imam jednu vrstu odgovornosti. Ali recimo, gde se ja osjećam onako baš da budem slobodna, to je kad idem uglavnom sama i obilazim recimo manastire. Evo, sada sam bila u Jerusalimu i tu mogu da kažem da sam se susrela sa slobodom. Tako da kažem. Imam još jedno pitanje. Kada vam je vera bila najpotrebnija za vas kao glumicu tokom vaše karijere? Pa, nije samo kao glumica. Uvek mi je potrebna. Naš posao je... Ti si non-stop. Te neko procenjuje, ocenjuje. Pa na osnovu toga donosi zaključak, pa kreira tvoju budućnost. Tako da ja tu pronalazim... snagu. Ne pronalazim snagu u ljudima toliko koliko baš u veri. Ali kažem, ne volim baš puno da pričam
ovako o tome, jer kao da mi se to kruni, kao da mi se troši. To je neka baš onako intimna i lična priča, pa ne bi baš da o tome pričam tako transparentno. Može pitanje? Izvini, sad si malo kao mi da li stidljiva. U kojim situacijama si stidljiva? Umeš da bude stidljiva? Pa eto, kad me se tiču duboko neke stvari, kada nešto želim da zadržim samo za sebe, onda to baš... A želim da ti odgovorim, onda se postidim, ne znam. Se nekad postidila na aplauzu kad je predugo trajao? Kada želim nekom da ne povredim, onda mi bude tako. A na nekom aplauzu kad je u prozorištu na filmu, kad je predugo trajao, si umela postidati od tolike ljubavi ili ono si? Ne, postidim se jako. Jako se postidim. Zato što u trenutku zapravo ne mogu da poverujem i onda se postidim, da. Ajmo, da. Dobar dan. Ćao. Mene zanima kako je bilo snimati sa Monikom Bellucci i generalno sarađivati ceo taj proces? Ja samo se bojim da ne dosadim ljudima kada je ona u pitanju, zato što opet se pokazalo da sa vrhunskim umetnicima, ostvarenim umetnicima, ljudima, je najlakše. To je bilo toliko, to se nije razlikovalo od bilo kog našeg vrhunskog glumca ili glumice. Jer je ona prosto poštovala sve oko sebe, tvoje vreme, tvoj talenat, nije imala predrasude nikakve i pre svega je bila čovek prema svima nama. Tako da mene vezuje onako nešto najlepše kada je ona u pitanju sećanje. A sada već mogu onako da kažem da smo i dalje u kontaktu xx godina kasnije, tako da tim pre sam mogla da ju upoznam još i bolje van seta i retko dobar čovjek. Hvala. Još jedna? Za kraj? Ima vremena. A čiji savjet možda onako od starijih kolega pamtiti koji se ispostavio da je zaista tačan? Pa puno kolega je meni davalo savete, ali nekako... Sad zavisi, neki su vezani usko, stručno za moj posao, pa vas sad ne bi davila time, ali recimo Miše Janketića se sećam i pamtim šta mi je ovako rekao kada je posao u pitanju, kako doći do nekih određenih stvari, emocija, kako svaki put da ponoviš emociju kada je predstava u pitanju, da ona ne izostane, da nije na trenutnu inspiraciju, nego prosto da imaš jasnu radnju. Ali nekako to trajanje i da uvek, kogod mi je davao savjet, jedna te ista stvar se provlačila, to je da je gluma maraton i da biti glumica je stvar ne samo kakve uloge praviš, nego i kakav život živiš i šta ostavljaš iza sebe kao svoj trag. Ne samo ja sam napravila ulogu i boli me uvo sad koliko mrtvih ima iza mene, nego nekako da budeš pre svega i dobar čovek i dobar glumac, koliko je to moguće. Nije moguće uvek sve da bude kako treba i da ne povrediš i sebe i druge, ali da se trudiš da prosto... Tako je. Da te ne ponese nešto, jer je to ovako isklizneš sa to koloseka. Tako je. Ima još pitanje? Završili ste, bravo, kakvi ste divni, blagonakloni. Hvala. Bravo. Ima jedno redovno pitanje u ovoj emisiji, ali to je za single ljude. Ove sveže zaljubljene. Gde ste se najljepše ljubili do zore? Na kom plažu? Koje svitanje? Gde i tako dalje? Tvoje i Vojenovo najljepše letovanje koje je podrazumevalo dočekivanje zore i ljubljenje na početku zabavljanja. Da čujem. Pa čekaj, pa na početku zabavljanja tebi je sve lepo. Pa naše prvo letovanje, da, u Hrvatskoj, to je bilo stvarno specifično. I to kad čujem i dan danas... Gabi Novak je te godine izbacila svoj album gde je pevala Arsenove pesme i onda smo mi do Istre i nazad slušali taj album. Tako da, bilo je nekako eto sve. Ali možda mi je najlepše ipak bilo kad, koliko god je bilo to posle toga naporno fizički, kad smo svo četvoro bili na okupu. To mi je nekako, ipak kad one njih dve zaspu, a mi nešto onako umorni, kao ćemo popijemo neku čašu vina, da malo nešto kao ispričamo jedno drugom, ali taj mir zapravo je ono što je bilo najdirljivije i najlepše što pamtim. Ćemo još jednu pesmu. Ajde. Pa da nastavim, da im što si... Čekaj. Ne znam.
poželi sreću drugima. Gospođo Mićalović, zbog čega vi volite baš Breninu pesmu Poželi sreću drugima? Vidi ovako, ta pesma je toliko... Ja inače volim Brenu jako i poštujem. I moja starija sestra Mirjana i ja smo kao klinke puštale Čolu i Brenu. Ploče i to je kao, wow, obožavale smo. I ja sam tu pesmu još tad zapamtila kad sam klinka bila i nikad mi nešto nije bila, nisam je razumela. Naravno. A zapravo ona upravo peva o toj širini kad dvoje ljudi više ne mogu zajedno, ali nemoj da budeš kao ogorčen, bar se raduj drugima, nemoj tu radost životnu da izgubiš i ipak ono da neka ta ljubav i to... Nemoj to sećanje koje je ostalo iza vas da sada zaboraviš i da ti to bude nebitno. A nekako otvori se i poželi drugima da prožive ono što si ti. Tako nekako. Kad smo radile prvu emisiju, to o Nomad kad si imala 26-7. Koliko? 26-7 godinica. Dobro, ono što te čuo. Tada je bilo pitanje. Tad sam te krenula da postavljam ta pitanja koju pesmu naručujete u kafani i tako dalje. Ne sećam se. Pronaći ću, nema više te emisije na YouTube-u, ali nekako ću naći. Onda si mi pevala drumove, to su ljudi jako voleli i tako dalje. Sada smo u kafani. Koju pesmu naručuješ? Kreni splet. Pa zavisi, znaš šta, zavisi sad kako se osjećam i kako me krene. Ali, on koji, znači, prvo krenemo sa Brenom. Ali ja nisam, sad moje kolege bi se složile sa mnom, ja nisam za ove brze pesme. Ne umem ja to. A ne umeš? Ne, pa ipak sam ja jug Srbije. Ja volim dirt. Znači, moramo odmah najteže, odmah mora znoj krv suze da se plače, da se peva u isto vrijeme. Volim ja da igram i sve to, ali ne. Znači, krenula bi Brenu, krenula bi Luisa, krenula bih apsolutno Silvanu, Tomu, eto tako, to bi bio neki moj repertoar. A recimo film Jorgovani, stvarno ta scena, mnogo ljudi je već vidjelo film, u traileru vidimo, svi smo malte ne zbog toga otišli. Da, da. Kako ste je snimali? To je, u scenariju, kad sam videla, ja sam rekla, ne, pa ne, još je to trebalo da budemo boski, ja izađemo, otpevamo i nešto. Ja sam rekla, ma to ne dolazi u obzir, daj da napravimo dramsku scenu, da to bude obračun, da bude dvoboj, dvoje ljudi. I onda smo se boski i ja dogovorili da nekako svako nešto tu, nikada ni on meni otkrio, niti ja njemu intimno ispričali kroz tu dramsku pesmu nešto. I bilo mi je jako važno da se vidi prosto svako svoj život, da nekako, što bi rekla moja kuma Marina, bokice divni ste, baš se vidi da ste malo oštećeni. Tako bi je rekla kad je to videla, tu pesmu. A to bi značilo da nam se vidi život, znaš. I s puno ljubavi. Meni je to takav nešto najlepše što sam čula. I onda smo mi napravili tu neku dramsku, baš obračun dvoje ljudi. Šta je ko kome tu uradio? I onda nekako se dobila ta slika koja... Često nas kad pitaju novinari, a kako ne znam sada vi ste ovu emociju, onu emociju, često nema nikakve veze emocija koju mi proizvedemo u tom trenutku sa tom scenom. Mislim, bar sa mnom to nema veze, ali ja govorim sad glumački. Apsolutno nemam sad ja kao mene isprovocira. Ne, ja imam neki drugi svoj emotivno neko pamćenje koje meni okidač da ja ispričam priču kroz tu pesmu. Ali naravno koja se uklapa u scenu, u film, u sve. A često nema apsolutno nikakve veze sa tim datim sad, s tom datom situacijom. Nego je meni prosto emotivno pamćenje samo, aha, to je ovo, ops, ovde zalepi i sad kreni u to. Kako se ti nosiš sa, imaš li uopšte osjećaj prolaznosti ili se trudiš kao ja da ne registruješ dok te neko ne podseti? Srećom, nemam informaciju koliko je tako vremena prošlo, ali se apsolutno podjednako šokiram kao i ti kad shvatim
ne znam, da su moje devojke zdravlje od Boga za 4 godine punoletne. Mm-hmm. Ja sam nekako stala tu kao da su se, pa recimo pre 7-8 godina, tako nekako rodile. To bi meni bilo realno vreme. Realno. Realno vreme. Ovaj, ne znam, kad izgovorim da je prošlo 22 godine od upisa na akademiju, znači se šokiram totalno. Mm-hmm. To znam, ne mogu što mogu da poveriš. Možeš sebe da se setiš, to? Prilaziš, koši minuta. Kako ne mogu, kao da je juče bilo. Zato je to meni, to je toliko. Ja i dan danas kad prođem pored FDU-a, imam kuće, šetam kuće, onda ja volim tu da... Ja svaki put kao da mi je prvi, stanem, gledam u tu zgradu. Obično glumci ili se zgroze te zgrade i imaju loša sećanja ili obožavaju. Ja volim miris i dan danas znam da uđem, samo da onako malo mirišem tu. Ne znam, mene to vezuje stvarno... Ta akademija i profesor Bajčetić i moja klasa je jedan od lepših perioda u mom životu. A tvoj trenutni osjećaj, imaš ono osjećaj kao da, ja sam zrela žena, poznata glumica, majka dve ćerke, vojnova supruga, ja sam baš zrela žena. Ja imam 40 i ja sam zrela žena. Je li imaš to u sebi? Pokušavam da osvestim sve to, ali se sve, puno je stvari koje, Bogu hvala, dobrih. I manje dobrih koje su se desile, da ja, čini mi se da mi treba još koja godina da ja sad sve to mogu da se to slegne, da ja sednem na to, ali lagano, ali sigurno idem ka tome. Ali apsolutno do pre 2 godine, ne, apsolutno, čak... Više nisam imala informaciju, naprimjer, moja deca su znala da kažela, ti nisi kao neke druge mame, ti si, ona vole da me uporede sa Mama Mijom. Mislim, ja ne sam Meryl Streep, nego Mama Mijom, baš u filmu Mama Mija. Ti si malo drugačija mama, jer sam ja znala s njima da, ne znam, navučem sportsku opremu, vozimo bicikl, rolere, pravimo zvezdu, pravimo stojne rukama u parku, ja sve to sa svom decom. Tako da nisam klasična mama sad kao koja... posmatra sa klupice, ne znam, decu, što bi možda bilo normalno, ali... I uđe u kuću i uključi seriju. Pa da, ali takav mi je posao da kod nas ne postoje godine, nego radiš dokle god te služi mozak i telo. I onda tako teraš. Tako. Zvuči jednostavno tako kad kaže. Ja se sećam da kad sam... imala 30 i nešto i pravila prve Balkanske ulice i onda kad su neke tvoje koleginice koje su tad već imale 50 i nešto, kad bih ja pitala koji je najlepši period u životu, one su već u stvari imale, Boga mi, blizu 60, sve su govorile između 45. i 55. Stvarno. Ništa ja to nisam razumela tad, jer kao to su neke zrele godine, to se ide ka starosti, a ispostavilo se da je tačno. Meni to tako deluje, da. Mislim, ona kažem... intuitivno osjećam da je to super. Ja sad imam 42, ali čini mi se da to ide. Ja, na primjer, ne bi... Meni je najlepše bilo do sada... E, to sam tada sada te pitam. Pa, recimo, od 36. do sad. To mi je nekako... Tu sam najstabilnija. Tu sam na svojim nogama, dobra sam sama sa sobom. Ne treba mi sad sumanuta potvrda drugih da ja nešto postojim, vredim, da me neko... Sam nekako dobra sama sa sobom. Nekad, naravno, da pokleknem, pa se onda opet podignem, ali nisam više tako nesigurna, uslovno rečeno. A bila si nesigurna? Bila sam. Ja mislim da je svaki glumac nesiguran. Jer nekako ti kad uradiš neku veliku stvar, kad te zadesi, ne znam, film na Mlečnom putu ili, ne znam, Ranjeni orao ili Koreni ili Tartif u JDP ili evo Vatre ili Pučina. To je onako, i onda se ti malo prepadneš da ćeš imati šta da ponudiš više ili je to tvoj maksimum. To zna da te uplaši. A, mislim, to kažem nesigurno, mislim, po pitanju posle je znalo da se provuče, ali privatno sam nekako vrlo stamena i sigurna. Bravo. Bravo. Da se vratim još malo, pa završamo ovu emisiju, nedeljno popodne curi. Da, to da pitaš, šta voliš da radiš nedeljom? Od tih stvari? Da uživam. Kako uživam? Tako što legnem. Prvo, pre toga sprejem neki ručak. Ako, naravno, ne radim nedeljom, pošto mi radimo i nedeljom i snimamo i tako. I volim najčešće da budem u vikendici. I da onda
ja imam tu varijantu u kući kao neko nepisano pravilo. Ja sam to uvela, zove se svako radi ko šta hoće. E, to je zadužena nedelja. Tu mogu i igrice, tu mogu i telefoni. Sad, svako radi ko šta hoće. I onda tu nekako uspeš da pronađeš svoj mir, da što pročitaš, da pogledaš film, da te daj, dodaj mi, dodaj. Nema, svako ko šta hoće. Ti treba voda, moraš da ostaneš. Nekako, to su pravila igre. A šta se tebi najčešće hoće? Meni se najčešće hoće da se šetam negde, to bi najviše radila. Ako mogu non stop putujem, to bi inače radila. Ali nedeljom mi se hoće da samo ležem. Dobro. Da pustim muziku, da gledam film, serije, od kad imam Netflix, to mi je nešto najlepše. Pubertet. Pubertet. No, ja kad legnem na Netflix... Pa moram da nadokradim šta propustim. Ja nemam kad. Ja često i na telefonu naše serije, filmove ili šta me interesuje, ja to moram da ispratim, recimo dok me vozač vozi na set ili dok idem da igram predstavu negde, gostovanje, ja usput to sve pratim, ne bi imala kad. Kad začutiš? Bilo poslano, bilo prijavno. Kao, čutim, nema priče, ja čutim. Nihilizam onako. Ne, ali to je kad sam baš mnogo umorna ili kad sam nešto mnogo, mnogo povređena, onda baš začutim. Ali to baš nije dobro ni po koga kad ja začutim. Dok pričam, onda je super. Kad začutim, onda ne valja. To je ona crvena lampica koja... S čim si se najteže nosila? Što nisi bila spremna na to? Nisi to dočekala? Pa, najteže sam se apsolutno nosila i još uvek se nosim sa gubitkom oca. To mi je najteže nešto što mislim da tu rupu ne mogu da zakrpim koliko god se trudila. Gubitak svih prijatelja, kolega, prerano. I to su nekako stvari pred kojima opet nekako začutiš, zanemiš i tu. Nekako se tom bolu predaš na trenutak, pa onda opet na leđa, pa uz balkansko, kaldrmasto. Mene je Vojin pustio, recimo, u trenutku kada se to dešavalo, kada je ta bolest tatu uhvatila i odnela, on je mene, bio je tu apsolutno, ali nekako me pustio da ja sama to smestim, jer je znao da tu rupu ne može, i stvarno ne može niko da mi popuni, ali je apsolutno bio velika, velika podrška da mi bar skrene misli koliko toliko. A kada smo gubili kolege, kumove, prijatelje, onda to možda zvuči stvarno ovako za normalnog čoveka da nismo baš pri zdravoj pameti, ali mi bismo znali u tim trenucima da se okupimo kafana Stara Srbija, to je naše mesto, i imamo Nešu, našeg muzičara, zaključamo kafanu, zatvorimo one zavese i tu kreću anegdote, onda se dobrano isplačemo, pa se smejemo, pa pevamo, pa opet plačemo, pa smejemo, pevamo i tako. Tako nam to bude kao neka vrsta, baš nam bude ventil, a opet smo stvorili jednu zajedničku uspomenu koja će se pamtiti i podelili smo, jer to su užasno velike gubici. Možda ljudi to tako ne smatraju, ali naše pozorište u Slovensko-Dramsko, posle Glogovca je tu zaista jedna velika rupa i jaz. Da ne pričamo o filmskoj industriji, Marinku. Da ih sad ne nabrajam sve po stoti put, jer užasno mi je teško, ali nekako smo skladni u tom bolu. Nekako, i ne završava se to tu. Mi znamo da obeležimo svaki rođendan naše kolege, da se setimo, na današnji dan, ne znam, ovo je današnji, Marinko i ja smo rođeni istog dana, i onda... Svaki put, recimo, smo mi razmenjivali poruke, sada njegova mama i ja, tako da uvek nekako moj rođendan i to ode pola vremena njemu u mislima i svih mojih
gosti koji dođu tu, koji to znaju, se sete Makija. Tako da, ovaj, čudno je to, jer smo mi, kako god okreneš, mala ekipa, malo nas je i nekako, a ova godina baš, ja kažem, ne znam, hoće li malo da nas ostavi na miru, stvarno, ne znam šta da kažem, koliko je glumaca otišlo i nadam se će više to da stane, bar na određeno vrijeme. Ma dok ti ne pobesniš i ne opsuješ, to neće stati. Vidiš da se neće, slobodno. Mi se me krenulo sad u filmu. Vidim, čula da, kako su me najavili. Tako nisam. Kako si pristala uopšte neke reči tamo da izgo, ono, da su, nisam što ja, to je moj lik. Nešto mi je delovalo da baš... da je baš lično. Trenutak najveća sreća od kad se nismo vidjela, kad nismo se vidjela koliko, 4-5 godina, šta ti? Baš bila sreća, baš ti bilo lepo. Baš mi je bilo lepo. Ne znam, kad se nismo vidjeli, sada se ne ponavljam. Pa ima jedno, sad ću ti reći dve i na novoj dve, to je 4 i pre toga 6. Ufu, svašta se tu izdešavalo. Ajde. Pa možda mi je bilo, kada je posao u pitanju, taj moment kada sam prešla u Jugoslovensko dramsko pozorište, to sam se jako osetila kao svoj na svome, kao da sam se vratila kući. I čak su mi i ljudi iz tog pozorišta čestitali i rekli dobrodošla nazad. I to mi je nekako, sam prvi put osetila da pripadam toj jednoj kući. Ali recimo najveća sreća mi je bila ipak kad vidim kako moje, još uvek je, kako moje devojke traže put i ne znam, Mila je osvojila zlato u latinoameričkom plesu. Stvarno. Vera je bila pozvana za reprezentaciju i sad, ne znam, igra rukomet. Pa ne znam to. Da, samo sad moramo sačekamo da poraste, još je mala za to. Ali, kako kažem, nekako to mi je sad me čini srećnom kada vidim da one lagano nalaze svoje puteve i da su srećne i da su dobre u tome, da ne lutaju previše. To me, recimo, čini jako, jako srećnom. I sad, bila bih lažno skromna kad ne bi rekla i onako kontinuitet u mom poslu koji je sada, Bogu hvala, ide. Nisam imala nekih zastoja prevelikih. Jeste. Trik pitanje koje glasi zašto si ti izabrala dve pesme, pa ne, ja želim oba pesme. Kad ljubav zakasni i drugu pesmu Jedna mladost, Josipe Lisac. Josipa Lisac. Nju sam, recimo, to volim jako kako Vojin peva. Aha. I mislim, to sam verovatno, to slušam zapravo kad sam onako razočarana, kad mi je teško, vratim se toj pesmi. Tko zna, možda name čeka neki drugi svet. Da, tako da tu nekako nađem utehu. Mislim da je umetnost upravo zato i važna da ti tu, eto, nađeš negde svetlo, gde dalje, da nisi baš totalno potonuo u tim nekim situacijama. A kad ljubav zakasni, kažem, opet sam od skora, tu pesmu sam čula i hihi, od kad, ali da sam je razumela, je bilo relativno skoro i... Ja sam tek shvatila, Saša tako predivno peva, on je predivan vokal i čovek, ali ja sam tek od skora shvatila koliko je zapravo to ozbiljna tragedija kada ti shvatiš, kad se sretneš s nekim i shvatiš da ste se omašili, da je ljubav zakasnila. Mislim, to je stvarno meni kao velika... Je li tragedija? Mnogo tragedija. Kako nije velika, ozbiljna tragedija. Jedan divan siže za neku priču. Jeste. Dakle, ja tebi potpišem jedan roman, da čujemo Sašu Matića. I još nešto te pitam i da završimo sa Josipom Lisac. To mi je lep kraj. Može. I se petljaš rediteljima nekada, ono, kažeš, ja bi to... Ne, nikada. Što bi rekao Vuk Kostić, kako Bobi kaže. Da, petljam se. Koji je najpametniji čovek sa kojim se sedela za ovih tvojih? Poslednje 30 godina. Najpametnije. A sedjela si sa mnogim. Dosta ih je bilo. Pa ne mogu... Ajde, nekolicinu. Moram bar dve, tri. Baš pametno. Možeš i pet, šest. Daj da čujemo malo pametno. Koje znate ime i koje ne znate. Naravno, koje znamo. Pa recimo Matija Bećković. Pa...
Šotra, Emir Kusturica, Egon Savin, reditelj, Asghar Farhadi, koji je takođe reditelj. Gore sam na Kustendorfu imala prilike da ga upoznam. Guillermo Arriaga, koji je pisao 21 gram film. Baš sam imala sreće. Da. Januš Kaminski, koji je jedan od Spielbergov direktor fotografije. To su stvarno sve onako... I jesi usudiš da budeš ravnopravan sagovornik ili ostaje to malo od starinskog vaspitanja kao tu kad su stariji, u tom trenutku iskusniji, ja sam slušalac. Ja sam apsolutno slušalac. Apsolutno, apsolutno. Pa ne možete vi sa tim ljudima da uđete tek tako u dijalog. Mm-hmm. Mislim, mora se imati neko poštovanje prema tom intelektu i obrazovanju i glupo je da ja sebe namećem umjesto da nešto razumem o čemu pričaju i da me nekako usmere gde ja treba da idem. Tako da ja čak ne umem ni da... Ne znam, kad mi je neko od njih i dao kompliment za neku ulogu, ja nisam umela lepo da odreagujem, nego kao da pričam o nekom drugom, ali nekako, baš imam veliko poštovanje. Moj profesor Predrag Bajčetić, pokojni Mijač, baš sam imala i imam još uvek sreće da se susrećem sa da to negde bude okruženje s kojim želim ja da je to budem. A kad vidiš u poslu, ima i u vašem poslu takvih, u mom poslu ima. Jel ima u vašem poslu i glup, i bahat, i netalentovan? Pa desi se. Desi se. Desi se. Šta radiš onda? Pa na netalentovanu i glup, to je ne mogu sad ništa ja da radim. Uh-huh. Jer nekako... Žao. Mislim, pa talent, to ne možeš ti da napraviš. Uh-huh. Kako ja da sad nekog okrivim koji nije mu Bog dao, a to desio se. Ali malo je takvih koji se baš da su zalutali toliko, da su netalentovani. Ali na bahatost, to tu baš ne mogu da... Tu ide ono crveno o čemu sam ti pričala. To ne mogu. To je jedino bahatost, to pucaju sve granice i to... Kao što sam ti rekla, to je tako. Hoćeš da mi daš neki čas? Hoću. Hvala. Jedna mladost, jedna sanost sreći, beskrajno hvala. To je prava pesma za kraj ove emisije. Poštovani gledalci, vidimo se i naredne nedelje u 16:30. Do tada vi vrtite ovu i gledajte tu Bobu Mićalović. I Vesno Dinić.